Окей. Destiny 2000 Gaming World, kao što možete vidjeti, nastavljamo naše avanture u Octodadu. Nalazimo se u nekoj čudnoj prostoriji i treba da odigramo u neku čudesnu igricu. Aha, kontam. Treba da zavrtimo ovaj globus ili šta je ovo već. I evo ga. I ova boja koja nam se označi, nju treba da stisnemo. To su kao te neka mesta na... Evo ga. Nije. Nego tamo, samo to malo teže za uraditi nego što izgleda. Evo ga ode dole i ljubičasti. Okej. Jedan, drugi. Gde ima li još? Ima verovatno čim nije gotovo. Eno ga. Okej, nice. 51 sekunda, dobro, nije loše. Da vidimo. Okej, možemo i mi izgleda ovuda. Okej. Da vidimo šta kaže ovdje. Take the tilt quiz. Aha, verovatno mi treba da otkrijemo ovu sliku, a uglav samo treba da se pomeramo. Još postoje ovaj sredini šta kaže D, hold fast. Okej. Idemo dalje da vidimo šta imamo još ovdje. Imamo, gledi šta ćemo prvo. Opa, imamo krunu i jašemo ponešto, what the fuck. Grab the top of the kelp. Aha, ovo crveno. Ja. Dođi. Daj, zasvetli mi. Ne. Vidi, neće da mi... Okej, nice. Well, this isn't so bad. Yeah, man, I'm a pro. I'm a pro, you know? Okej, šta ovdje treba? Treba da... Ja, ovo je ono kao za hrčka jevot. Treba da... Power the sun, da... Trčimo po ovom, kako se to zove? Šetalica neka, nema pojma. Još malo. Hola! Ujebote. Kako da izađem? Ok. Vidiš. Jo, to su one tajne krvate, moram ovo da uzmem, samo moram. Moram nekako da se opet popnem, ali kako ću? Ne, zasije mi! Mora da mi zasijera, a nije. Dok se ja ne iskobeljam svojim nogama. Ojde bre. Ajde sad, treća sreća, kako se kaže. Šta bi sad? Ojde, digni me! Moram okolo izgleda. Jo. Ajde. I treća sreća. Treća sreća, si ja. Na lotrama skakuće. Oko kuće mačka, zapliće i prepliće. Combine spores of each color. Daj me, zezaš. Treba ove... Što te... Tum-tum-tum-tum. Što mu dođe ovaj bot? Tum-tum-tum-tum-tum-tum-tum. Ajde, probamo ovo. Samo malo.
Beži ti tamo, bre. Ok, i ostalo nam je još jedna. Samo malo. Ok. Da vidimo. Aha! Ne. Ovo se nešto pomera. Pomera se, ali uzalud. Da vidimo. Da li ovdje ima nešto? Možda nam ovaj rak... Evo moramo možda... Dobro. Stavimo u sredinu. A, ima još dve krune. Šta sad treba da uradim, jebote? Imamo ovu neku mašinu koja duva neki vazduh. Ako stavim... Šta sam se sad zaglavio, jebote! Ako stavim tu, šta će biti? Combine spore of each colors. Dum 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 dum. A šta ona je lik tamo? What the fuck? Moramo da... Naspram boja, da. Čini mi se da u svakoj trebao da imamo jednu zelenu i jednu plavu. Sad ćemo vidjeti da li smo u pravu. Da. I ostalo nam je... Ajde, možemo iskoristiti ovu pošto se ovdje diglo. Ulazi unutra je. Okej, to je to. To je to. Ajde, ulazi bre unutra, ću ja da se ozam. Vrstava! What the fuck? Otvoračet za pivo, a? O, još jedna krvata, dobro. Imamo dve od tri. Terim, ovaj čika nas posmatra. Grab the other. Grab the other's hand, aha. Treba da ga štitimo izgleda. Ohoho, ide meni ovo dobro. A ne. Okej. Help survives, bilo mi drago što sam si igrao sa vama. Oj, joj, šta je ovo? Nekakav zamag ovdje. Jo, vidi, liči na mene. Race to the top, oh my god. Oh my god. Ovo će biti malo teže. A, nešto mi je bilo zapucalo. Gdje si malo? Što ima? Let me see, let me see.
What the fuck? Ladno sam propao nekako. Okej, idemo iz početka. Treća krvata. Uhu, smo dobili neke nagrade, nismo ništa. Ego vance. Okej. Ujebate ovo puče. I šta nam ovo? Ovo nas kao drži u vazduhu da ne propadnemo ovdje, ali... Aha, uče nas, dobro je. Aaaa, druga noga, druga noga. Okej. Oh, what the fuck, trampoline, da me zezaš. Ju. Pa kako... Kako oni misli da ja ovo poređu? Da provamo ovuda. Okej, ospili smo. Ono, ejs! Opa! I... ajde! Skači! Ajde brez... oči malo... ne! Dobre! Ju, za malo... za malo. Okej, došli smo do vrha izgleda. Vrš se! Exit the world of kelp. Okay. Dun, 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 dun. Find Stacy and Scarlett. Okay. Da vidimo gdje možemo da idemo. Okay, imamo the lift. Dun, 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 dun. Tudum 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 tudum. Oh no. Home to many strange and mysterious creatures. Oh no. Bear witness to their world. What the fuck? Šta je sad? Prešli smo na horor igrice. To sam ja. Ovo su neki kao... Complete the dance floor. Okej! Jeste, to je to što sam mislio. Prva krvata, neka nepoznata. A šta imamo s ove strane? Ima li ovdje kakva krvata? Let me see, let... Shut the fuck up! Čekaj da istraži malo što... Oh, what the... Stand to start. Oh no. I like to move it, move it. Oh... Treba da koračamo... Imamo... Ima... Određa...
Kako sam ovo uspio, ne znam sam. Gdje je sad? O, gdje ćeš uz... Čašak! Ja, ja sam... Dobar sam igrao, ča? Jevot. Marš u pičku materinu avast. Šta mi je ovo? Uuu, ludnica! Aj, oj. Šta su one... Kako su meduze? Liče na neke leteće tanjire. A vidim i ti na glavi imaš jednu. To je kapa ili šta je? Ovamo... Šta ima ovamo? Nema ništa slika neka. A. Šta vrištiš bre? Lead Stacy through the jealous. Šta nam je ovo, šta nam je ovo? Ujebote. Kako skrnava riba ili šta je već to. Ou, to je onaj čuvar. Moje! Ja ne smijem da idemo nama. What the fuck? Nice. Ovo je bilo dobra ideja. Šta je ovo jebote? Ho. Učinu mi se da sam vidio. Ne. Okej. Šta nam je potrebno? Get the lights working. Okej, treba da ih... Samo da vidimo koje ide gdje. Okej, ovo. Ovo. Marš. Ovo zeleno ide ovdje. Gledaj ovo. Ajde sad polako. Aha, ovdje. Okej. Zeleno ide odmah pored. Okej. Ovdje vidimo samo... Sve je zamršeno. Crveno nam ide, da vidimo, ne. Aha, ovo ide ovdje, a crveno ide na upravo, okej. Šta sad, zapetlje su ove kablove. I crveno, još samo, da, priključu. I, uključili smo. Reveal the dark statue. Kako se izgovore, statue ili jebeni ovi gajtani kablovi, šta su već, mislim to je isto valja. Ajde više, iskobeljaj se. Jaaa. Šta je ovo jebate? Uuuu, krvata. Jebate, našli smo koliko? 5 komada u ovoj epizodi. Ništa se ti ne boji, nego mi... Aha.
Server 1. What the fuck is this? Za, opet sam se... Kids. Aha, mogu da pomeram. Trojka nam ide gore. Adrian i Kids, a četvorke nema. Nema. Jaaa! Kako strašno izgledalo onda. Exit the deep sea with Stacy. Ok, sad smo izgleda bili kao na tom... morskom medanu. Da vidimo da li ima još nešto tu za nas. Sad dok se vidi... Samo da se popnemo ovdje, čini mi se da sam ugledao nešto. Čini mi se da sam ugledao krvatu, samo da se... Daj bre. Gledajte to planinarenje po ribi. Ajde sad. Oslonac, kako je ljigav, ne može... Okej, okej, aaaaaa! 3 od 3, idemo. Mogli bismo uskoro završiti ovu epizodu. Da vidimo samo šta nas očekuje kada izađemo sad iz ovoga. Ako film zagranamo... Exit the deep sea, ok, to nam je već pisalo, vjerovatno na stepenice. Sorry. Lift neće, moramo peške. Jo, u kontrasmeru nam još jedan, dobro. Šta je to za Lignjuslava pipka? Ok. Dobro, ti ne možeš da... Sve ja mogu, ja sve mogu. Šta sad opet? You can do it! You can do it! Još malo, još malo, još malo! Okej. Ma marš bre, vi i vaš... Deepoki. Okej, exit. Idemo! Sada... Ok, ne znam kako smo uspjeli. Da vidimo, da vidimo. Find a skelet. Ovdje negdje bismo mogli da završimo epizodu, samo da vidimo da nađemo nju. Da vidimo, da vidimo, da vidimo. Šta se sada dešava? Pa šta radiš tu, ženo božje? Okej, imamo još malo vremena, ajde snimit ćemo još malo. Tamo nadam se da ćemo stići do vredi. Meet Scarlet on the tank. Nadam se da ćemo stići da uradim još ovu misiju. Jebote, koji mi kurac. Neće vode da se ubije, jebote. Idem. Stepenice, kao da se penjemo uz Eiffelov toranj. Jaaa, kofa spomijemo. Nice. Krvatu. Krvatu. Čekaj, jebote. Zar nismo ona roza bila 3 od 3? Nije bit. Šta je ženo? Što je bilo? Neeeee! O neeeee! To je onaj naš buđevi komšija. Što je već pokušao da nas ubije. Ma marš bre. Ok, ovdje ćemo završiti današnju epizodu. Nadam se da vas je svidjelo. Ukoliko jeste, ostavite neki like, napišite neki komentar.
лайкайте нашу фейсбук страницу, субскрайбвайте се на Zizu Gaming канал. Ще да видим, що нас очаква следващия епизод и до тада. Чао, снигари!